Je li to pri kraju? Ne, ovo je tek početak, jer ovo je ćilim koji je donesen na reparaciju. A, dobro, ja sam mislio da je gotovo, pa sad vi ovde. Ne. A to je negde bilo nešto. Pa ovo je oštećenje od moljaca. Pojeli ga moljaci. Da. Znači, ovo je ćilim koji je star 50 godina i vlasnik... 50 godina? Da, da. Jel miriše na ono? Na naftalin. Da. Mene to posećalo kući, ono kad stave da se osjeća naftalin. I šta sad vi popravljate ovo što su moljaci upropastili? Znači, vlasnik je primetio da ima nekih rupa, oštećenje na resama i onda se javi ovde kod nas u zadrugu i to veoma lepo može i kvalitetno da se sanira i da čak vlasnika dođe po svoj ćilim i ne primeti da je... Ona ne prepozna da je to taj. Ovo je staro 50 godina. Da, otprilike. Eto, to je to. Ćilim nadživi sve nas. Uglavnom, kaže se da... Evo ja ću... Čitav ljudski vek, ali naravno... Ovo grožđe me podsjeća na ćilim. Plovdina i vinograd Slavice, hvala ti. Imate li naslednika vi? Ne. Niko neće? Pa ne, za sad ne. Jedino, znači, ako u toku, da kažem, ovih narednih godina se javi neka mlađa osoba koja bi bila zainteresovana da joj prenesem svoje znanje. Da, a jeste vi se školovali kao koleginice za vas? Ne, ne, znači ja u startu nemam nikakve veze sa ćilimarstvom, ja sam po struci vaspitač. Ali sam... Nema mesta za vas među decom? Ili ste se odlučili za ovo? Pa, tad kad je trebalo da budem upošljena, nije bilo mesta, ali naravno ne znači da ovo nije izazov isto kao raditi sa decom, ovo je čak, da kažem, možda i zanimljivije. Jer stvarati nešto ni iz čega, ili kao što je ovde sad primer, uraditi ponovo i vratiti stari izgled ćilimu je... Za mene izazov. Nisam pitao, koleginice, kad izađete odavde, ali izlazite zadovoljno, evo danas sam radila nešto što je istorija. Da, ja kažem, danas sam zadovoljna svojim učinkom. Bravo. Osmeh na licu, što znači da je ta ljubav između vas i ovog čuda trajna. Pa, može da se kaže obostrana. Da. Da.